E da, zapričao se ja sa našom sledećom gošćom, već najavljenom, Jelena Trifunović, predsednica opštine Svrljig. Dobro jutro. Dobro jutro. Teški trenuci, šta da se radi, i kažemo, govorimo evo uglavnom o takvim temama. Strada nam veći deo Srbije, da gotovo nama ovde sa lokalnim problemima dođe i neprijatno da se žalimo, ali nije zanemarljiv problem sa vodosnabdevanjem koji trenutno postoji kod vas. Pa, kao što ste i sami rekli, trenutno svi smo u istoj situaciji. Ja kažem, možda smo mi generalno kao Svrljig imali tu sreću što nas je poplava ovih velikih razmera mimo išle, međutim, to ne znači da mi ne saosećamo i pomažemo lokalnim samoupravama, građanima koji su stradali i gdje je još uvek kritična situacija. U mesec dana, evo pošto je zadnjih mesec dana je u opštini Svrljig dva puta na snazi uvođena vanredna situacija na nivou opštine, pa nas je onda, mi smo već uveli ranije na nivou opštine vanrednu situaciju, onda je došlo proglašenje vanredne situacije u celoj zemlji gde smo još uvek. Trudimo se, znači da, čak moram, mogu da kažem, evo možda je to, ne smatram neodgovornost moje strane, da sam svoje lokalne probleme trenutno zapostavila i svi smo u funkciji države i sektora za vanredne situacije, tako da šta god treba, šta god pozovu, ja sam uputila i usmeno poziv predsjedniku opštine i lokalnim samoupravama koje znam, a koji su sada u ovoj teškoj situaciji. Ukoliko im nešto treba da se jave, oni pozovu, ja to odradim ukoliko je u našoj moći, ukoliko nije, nađemo ko može, tako da smo svi na liniji i pomažemo jedni druge. Nadamo se, kažemo, da će se ova situacija sa vodosnabdevanjem rešiti, a svi negde u želji da to malo dugoročnije bude onako rešeno i da baš nekako je poput Niša, možda i ove okolne opštine, daleko toga da samo sledi u pitanju problemi, evo juče smo čuli i u Gadžinom Hanu, problemi u Doljucu i u Aleksincu, veće padavine i proleće nam nekako često donesu te probleme. Svrljig generalno ima problem sa vodosnabdevanjem, u zadnjih par godina je to dosta popravljeno jer smo davali subvencije našim građanima koji su kopali bunare, tako da su se smanjivali priključci na potrošnje iz vodovodne mreže. Urađeno je dosta na rekonstrukciji vodovodne mreže i kažem generalno poslednjih par godina, dve, tri ajde da kažemo, je to regulisano u letnjim periodima, mi nismo imali restrikcije vode. Sada trenutan problem u Svrljigu jeste zamućenje vode zbog ovih poplava i ovog naleta vode koji je došao, tako da voda je za tehničku upotrebu, ali nije za piće. I dalje ćemo raditi, kad sve ovo prođe, kad vreme dozvoli, radit ćemo na uvođenju i puštanju u sistem dva bunara koje imamo u Svrljigu, tako da ćemo povećati količinu vode i radit ćemo naravno i dalje na rekonstrukciji vodovodne mreže i na pronalaženju novih izvorišta vode. Jer sve to kad se pusti u sistem, onda ćemo doći do tu količinu vode koja je nama preko potrebna za funkcionisanje grada. Mi smo imali dosta problem zato što su ljudi vodu sa vodovoda koristili za zalivanje travnjaka, za zalivanje bašte, za zalivanje njiva, polja. Sa kopanjem upravo tih bunara, mi smo taj problem regulisali, rešili, to je dosta znatno smanjeno. Oni sada naravno manje troškove za vodu imaju, plaćaju, a i voda koja je sa vodovoda koristi se isključivo za piće. Naravno, voda sa bunara je za tehničku upotrebu, negde i za piće. I kažem, ponovo smo taj deo regulisali, postoji dalje taj problem sa još uvek jednim delom nerekonstruisane vodovodne mreže i nadam se da ćemo ove godine to sankcionisati. Što se ovih tiče, je li to trenutno premošćeno rešeno cisternama kako nekako imate? Da, da, naravno, cisterna kruži kroz grad, postoji plan gde i u kom vremenskom periodu se ona nalazi, građani to već po ustaljenom ritmu znaju, ja prošetam kroz grad, vidim da je ona na par mesta cirkulacije, par određenih mesta. Imala sam naravno primetbi da u jednom delu treba da ide malo dalje, pošto je naselje jako veliko, da bar na ta dva mesta ode cisterna i na početku i na kraju naselja. Nadam se da će to komunalno da isprati. Je li ima nekakvih naznaka kada bi to moglo malo bolje da se reši, da se stabilizuje, odnosno da dobiju građani snabdevanje iz vodovoda? Iz vodovoda, cisterna je, voda sa vodovoda je za tehničku upotrebu, znači tu nemamo problema.
a voda sa vodovodne mreže, pa još uvek su svakodnevno se vrše analize kada budu odobrili. Radili smo jednog dana, su bile isključena voda u Svrljigu dok se radilo na čišćenju. Nadam se uskoro, znači. I mi se zaista nadamo da će tako biti. I sad, pored ovih svih muka, kažem, ovo problema i u drugom delu zemlje, vi pomožete koliko možete i ovi problemi sa vodosnabdevanjem proliče nekako vreme za infrastrukturne radove, pa verujemo da se u okviru nekog opštinskog budžeta oni takođe odviju. Vreme je sada sve lepše i lepše bit će, očekujemo, pa jeste vreme i za to. Vreme je bilo i u februaru, ja se jako dosta sam se ljutila što u februaru nije odrađeno. Februar je bio lep, sunčan. Sada oni koriste malo i moja direkcija koju kritikujem svakodnevno i stvarno očekujemo nje dosta da odradi. Sada im i vreme nije išlo na ruku. Jednostavno kažem, u proteku od 17. aprila dva puta smo samo imali vanrednu situaciju u Svrljigu, znači da su bile obilne padavine i kiša. Mi smo počeli, kažem, u aprilu, dok je vreme dozvoljavalo, sa izgradnjom fitness centra na otvorenom, gde smo dobili sprave, znači sprave stoje u magacinu opštine Svrljig, sa betoniranjem i izradom tog postolja. Takođe počeli smo i potpisanje ugovora, u stvari, ja mislim da je trebalo da se uvedi u posao izvođač radova tribine na sportskom, na fudbalskom terenu. Te dve stvari smo dobili na osnovu po konkursu Ministarstva omladine i sporta, tako da to ne finansiramo iz budžeta, već po osnovu konkursa. Jako mi je drago što ovo čujemo i da kažemo, evo, da ponovimo interesantnih sadržaja. Mi juče ovde pričali smo sa predsednikom opštine Gadžin Han, nekako kada su manja mesta blizu velikog grada, to dodatno čini se onako izazove odliv mladih ljudi. E sad, možda je ovo jedan od načina da se zadrži. Upravo to imamo mi u planu. Ja kažem, zbog ove situacije malo smo stali svi, još uvek smo u nedoumici i nije možda ni u redu ni na mestu sada da radimo mi neke stvari, da povlačimo neka sredstva iz države ukoliko su ljudski životi ugroženi, opstanak celog jednog grada, skoro celog jednog regiona, tako da ćemo verovatno i mi osetiti kao lokalne samouprave to, izdvojit ćemo naravno pomoć svu koju budemo mogli, koja nam bude tražena od Vlade Republike Srbije. Tako da smo stali sada, pošto smo takođe počeli i u planu je, naravno radimo na projektnoj dokumentaciji, izgradnja trotoara u najdužoj ulici u Svrljigu, Vase Albanca, koja vodi prema Babinom zubu. Taj ceo put nije u našoj nadležnosti da održavamo. Međutim, zbog bezbednosti građana mi moramo taj trotoar da odradimo, tako da nam je to, radi se projektna dokumentacija na tome i imamo sredstava da to odradimo do kraja godine. Takođe, u planu nam je i izgradnja uslužnog centra u opštini Svrljig. Neće to biti nova zgrada, to će biti samo jedna mala dogradnja ispred opštine, ali potpuno će biti drugačije uređena rad i struktura opštinske uprave. Naravno, sve će to ići da naši građani budu zadovoljni uslugama naše opštinske uprave. Takođe, počela je akcija iz budžeta opštine Svrljig. Svaka mesna zajednica je dobila 400.000 dinara, koje je svojim finansijskim planom predvidjela. Deo tih sestava je otišao na tekuće poslovi, likvidnost, struja, voda, papir. Međutim, deo sredstava su oni izdvojili i namenili za popravke i održavanje. Neka sela su se odlučile da to bude rekonstrukcija mesnih zajednica, mesnih kancelarija, na neku čišćenje parka, čišćenje grobalja. Milion tih stvari, jako su me... Žao mi je što se TV Zona ne vidi, Zona Plus ne vidi u opštini Svrljig, da pohvalim svoje mesne zajednice koje su male. Recimo, ima mesnu zajednicu 70 stanovnika. Oni su predvideli i ta sredstva će utrošiti da svoje selo učine lepšim za život. Takođe, pored toga, opština Svrljig i ove godine izdvojila sredstva, govorimo o malo većim sredstvima, oko 12 miliona, će koštati akcija Dinar na 3. Znači, na svaki dinar koji skupi selo, opština Svrljig daje 3 i onda ta veća sredstva koristit će verovatno za uređenje putne infrastrukture i tih većih projekata. Nadamo se, evo, najprej da kažem, siguran sam zapravo da će jako brzo, već u kratko nekom vremenskom roku, početi da se vidi Zona Plus i u Svrljigu. Ali evo, pomenuo ste ovu, jako je zanimljiva i lepa ta pomoć selima. Koliko je možda, evo i malo čas sa našim prijateljima gostom govorili smo o tome,
poljoprivreda jeste oslonac svakako i naš sveukupni, priznali mi to ili ne, nekako bolje da što pre to nekako shvatimo i tu više ulažemo. U Svrljigu je svakako tako, da li ovaj prethodni period možda ono štetuje o poljoprivrednim proizvođačima kod vas i koliko je možda tu nekakva eventualno pomoć moguća? Imamo, opština Svrljig ima fond za razvoj poljoprivrede i skoro 10% budžeta opštine Svrljig je u tom fondu, znači predviđen za pomoć našim poljoprivrednim proizvođačima. Svi već dobro znaju da se to odnosi na davanje subvencija za prilikom kupovine mašine, vraćamo deo novca. Takođe, opština Svrljig plaća u potpunosti kamatu poljoprivrednim proizvođačima koji su uzeli poljokredite za poljoprivrednu proizvodnju. Postoji niz drugih aktivnosti i akcija koje mi radimo preko fonda i naravno naši poljoprivrednici to vrlo dobro znaju, upoznati su i koriste to. Generalno, sada kažem ponovo ove poplave, meni je neumesno recimo kao čoveku da govorimo šteti koju je imala moj poljoprivredni proizvođač kada smo videli koliko je to u stvari stradalo u celom tom delu oko Obrenovca i Šapca. Mi ćemo, ukoliko budu zahtevi naših ljudi, vidjet ćemo u kojoj meri, pošto postoji, možemo da im nadoknadimo štetu, ali govorim ponovo, nije to šteta tog razmera i ranije je bilo možda na tim mestima izlivanja reka. Koliko sam čula, sve se to povuklo i može da se sanira. Za sada, kažem do danas, imam tu informaciju sa kojom mi idemo i prema štabu i sektoru za vanredne situacije. Dani su žalosti, kažemo takve situacije, stvarno sva pomoć i republička pa i naša koliko možemo usmerena na drugu stranu, koristimo prosto ovde priliku kada ste ovde o nekim, ajde tako da kažemo, stvarima veselim ćemo možda nekom drugom prilikom, ali evo da pomenemo i drugu stranu koju osim poljoprivrede stvarno čini se uvek može u Svrljigu da u svako doba se još dodatno poboljša i bude nekakav oslonac i prihoda, to je onaj turizam. Mi imamo tu pojavu da su sve više atraktivne, čini mi se, i po evo nekim dešavanjima koje smo rano imali i u Niškoj banji, taj turizam gde raspoloženi su ljudi sveta da dođu koji više traže sad one netaknute nekakve predele i tu prirodu, nego što su sad atraktivni nekakvi kompleksi, lanci hotela. Više, znači, možda je promocija tu sad nekako najvažnija i dovesti te ljude i nekakav minimalan smeštaj, ajde da kažem. Samo sam izostavila da kažem, kad smo pomenuli poljoprivredu, toku je Novosadski sajam poljoprivrede. Mi imamo izlagače koji su gore, koji izlažu svoju stoku. Koliko je to kvalitetno, vidi se što su oni izazvali stvarno veliko interesovanje svih posetilaca na sajmu. Sutra je proglašenje pobednika, vidjet ćemo, možda i osvojimo neko od mesta, jer sam čula da su stvarno svi posetioci bili iznenađeni, da su stvoreni kontakti sa našim izlagačima, odnosno našim grlom stoke. Konkretno su u pitanju ovce, ono što sam ja čula, dobila informaciju. A što se tiče evo turizma, juče stigle su, mi smo u saradnji sa Protektom iz Niša, udruženjem radili Spirit projekat povezivanja bugarskih opština koje se oslanjaju na Staru planinu i naše opštine, to je u vidu prekogranične, u okviru projekta prekogranične saradnje. Radili smo na promociji Svrljiškog kralja i etno lekovitog bilja koje Svrljiški kraj ima da ponudi. Uradila se, mislim da još uvijek nije urađeno mapiranje opštine i naših i bugarskih i ceo taj područje gde mogu i koje lekovito bilje da se nađe, trasiranje puteva, ali su urađene i juče su stigli u Svrljig tri kućice koje će moći potpuno opremljene, koje će moći da se koriste za sajmove, za izlaganje etno proizvoda, etno hrane u okviru kojih će moći da budu smešteni suveniri koje opštine Svrljig i svi koji u opštini Svrljig prave suvenire, brošure. Tri kućice će biti raspodeljene na punktovima prema Babinom zubu. Tako da, opština Svrljig možda trenutno nema razvijenu privredu. Ja sam zamislila i kad smo formirali centar za turizam, odnosno kad smo preimenovali kulturni centar u centar za turizam, kulturu i sport, deo nam je bio da pomažemo našim ljudima da taj etnoturizam, odnosno seoski turizam razvijao. Tu se podrazumeva kategorizacija sobe je besplatna. Opštinska uprava vrši besplatnu kategorizaciju sobe. Po selima, naravno, i u gradu ko želi da smesti etno hrana, etno proizvodi, etno garderoba. Same te naše manifestacije su posvećene tome i cilj upravo tih manifestacija jeste to. Imam udruženje Gorska vila koje stvarno moram da pohvalim, koje se finansira od toga. Po sajmovima prodaje suvenire, etno stvari, naš
pritom promoviše folklor i turističke potencijale opštine Svrljig. Te kućice trenutno koje su stigle, daćemo i koristit ćemo ih, stavimo ih na punktovima prema Babinom zubu. Kada prolaznik turista reši da obiđe Babin zub, moći će da stane da kupi, zašto da ne, med, čaj, suvenir, brošuru neku o Svrljigu, nešto što je žena isheklala, što je isplela. Na takav način smo mi pokušali da animiramo naše ljude i da oni od toga pristojno žive ukoliko se to odradi dobro. Nadam se da će to zaista tako i biti i bit će prilike evo sledećeg puta kada bude bilo gostovanje da pričamo malo više i o ovakvim projektima. Za sad ono što kažemo, evo, dve su stvari nekako važne, pomoć se prikuplja i kod vas i kažemo, evo, očekujemo, znači za sada je pokriveno ono što nedostaje u smislu vodosnabdevanja cisternama, a očekujemo rešenje. Evo ovom prilikom ja kažem, žao mi je što se ne vidimo, ali stvarno, ja nisam, znamo da smo mi u Svrljigu dobri ljudi, međutim, odaziv građana koji su pritekli u pomoć i koji donosi i još uvek donose svoje stvari je stvarno veliki. Znači, ljudi u Svrljigu je jedna od najsiromašnijih opština, spada u red 40 nerazvijenih opština. Svi su iznašli mogućnost i izdvojili i novčana sredstva koje uplaćuju na žiro račun koji je vlada Republike Srbije dala, u vidu i garderobe, hrane, vode, hemije, to svakodnevno skupljamo u opštini Svrljig, prosleđujemo Crvenom krstu kako nam je naloženo koji u našoj opštini, takođe sve ono što možemo iz opštine mi šaljemo, izdvajamo i tako da premostimo ovu situaciju. Ja kažem, stvarno postoje ugrožene, neću da hulim ono što se kaže na Boga, ovog puta nas je taj talas mimo išao, te neke sitne štete što smo išli možemo da nadoknadimo kao opštinska uprava, ali ćemo zato usmeriti i usmeravamo svu našu tu pomoć onima koji su najugroženiji. Hvala vam na ovim informacijama i na ovom gostovanju, pa se ja nadam da ćemo uskoro vidjeti. Ado će evo možda tada već moći da nas Svrljižani prate i na televiziji kod vas. Hvala vam što ste nas pozvali i vidimo se nekom lepšom prilikom. Lepšom prilikom svakako. Ostanite i dalje uz jutarnji program Televizije Zona Plus. I danas trajamo do 10 sati, 415-0703, otvoren telefon, možete da nam se javite. Nastavit ćemo da pratimo situaciju u Srbiji. Mirna noć, to je ono što je važno, nekako i moglo se čuje od jutros. Nastavlja se evakuacija sela koje se nalaze uz Savu. Ovo je preventivno selo u okolini Šapca, od jutros Višnjićevo i Morović. Malo čas, evo, kao što pomenuo naš gost Srđan Savić, teška situacija naravno i u Pomoravlju, ali ono što jeste dobra vest, od juče nastavlja se danas da pada nivo Morave, a nema makar za sada povećanja nivoa Save. Od jutros nije bilo takve vesti, iako se za danas očekuje vrh tog poplavnog talasa. Svi su bedemi negde ojačani, govorilo se dosta o tome, pa se nadamo da će sve to izdržati i ipak proći u najboljem mogućem redu. Mi danas i naredna dva dana žalimo i odajemo počast onima koji su nažalost izgubili svoje živote u prethodnim danima. Govorit ćemo evo i o tome, kažemo i o nekim drugim, trudit ćemo se evo pomalo koliko god je to moguće na primjeran način lepšim stvarima do kraja ovog jutarnjih programa. Doćete nam u goste, direktorka i učenici umetničke škole u Nišu da najavimo upis, kažemo kod njih je uvijek to malo specifično za onu talentovanu decu, pa evo možete svi vi koji ste možda evo i bivši i sadašnji, a pre svega budući đaci da čujete i razgovor sa njima. Ako nešto moramo da izvučemo kao nauk, jeste da iz ovih svih dana i nekako ovih katastrofa koje jesu prirodne, teško da neke druge stvari imaju veze s time, jeste da poštujemo, nekako cenimo prirodu i da budemo svesni koliko smo nekad mali u odnosu na nju. Osim što zna da bude ovako stroga ponekad prema nama, ona je i lepa. Evo sada čisto da napravimo onako malo jednu lepu pauzu. Ja se nadam da ćete uživati u prizorima. Najlepše su ovo mesta sa planete Zemlje, makar tako kažu ljudi koji su napravili ovaj snimak. Pa evo, možete da pogledate.